Dobrodošli u Stanine recepte. Danas sam spremala novogodišnje medenjake sa kraljevskom glazurom. Ja nisam neki veliki majstor crtanja, ali su zato oni preukusni, a najveće zadovoljstvo ih je spremati sa decom, vaditi ih modlicama, crtati po njima i uživati. Pa da vidite način na koji sam ja njih napravila. Ja sam ovde svašta nešto spremila, tačne mere će biti ispod videa. Ovde su 2 jaja, puter sobne temperature, med, šećer, brašno, cimet, puno cimeta jer ga baš volim u medenjacima, soda bikarbona i ovde imam, ovo levo je muskantni orah, desno je karanfilić. Svakako je bolje samleti sveže jer ima intenzivniji ukus nego kupiti već gotovo samleveno, ali i to je u redu. I naravno kalupi za medenjake kojih imam raznih. Skupljala sam ih godinama, neki su jako stari, neki su noviji, ovde imam i pečate. I sada ću da krenem sa pripremom. Prvo ću umotiti jaja, dodat ću šećer, zatim sve ostale sastojke i umesit ću. Evo, testo ovako treba da izgleda. Sada ću da stavim u providnu foliju i ide u frižider na najmanje sat vremena da se ovaj puter malo stegne. Ukoliko nemate neki oblik, možete da ga nacrtate na nekom kartonu, evo kao što sam ja nacrtala, pošto ja nemam ove oblike kućica, a želim ih, i to se izreže makasama, tako da to nije nikakav problem. Sada ću da napravim kraljevsku glazuru, potrebno mi je 200 grama šećera u prahu. Ja sam ovde već krenula da prosejem taj šećer da ne bi imao grudvice. Evo ovako je direktno na vagi. Evo ovo ima tačno 200 grama. Potrebno mi je jedno jaje, to jest belance, odvojit ću belance od žumanca. Ovo jedno belance ću umotiti u čvrst sneg i zatim ću postepeno dodavati šećer u prahu koji sam prosejala i jednu kašičicu limuna. Glazura je gotova. Ja ću je staviti u jednu staklenu činicu ili teglicu, vidjet ću već, sa poklopcem i ostavit ću u frižider. Ona može da stoji nekoliko dana u frižideru i ukoliko vidim da mi je previše gusto, ja tu mogu dodati malo vode ili pa opet ako hoću da zgusne može da se doda još malo šećera u prahu. Ništa se neće promeniti.
Ja prebacujem ovu staklenu teglu zato što ona ima poklopac, jer ne mogu sada da ih ukrašavam, već ću sutra. Tako da i medenjaci ne moraju da se naprave sve u jednom danu. Jedan dan, recimo, može da se zamesi testo, da se ostavi u frižideru i ono može da stoji u frižideru i dan, dva. Zatim drugi dan može da se razvuče i da se vadi u kalupe, da se ispeče i treći dan može da se šara. A sve može da se uradi i u jednom danu ko ima vremena za to. Evo, to je moja kraljevska glazura. Ona tako izgleda. Prelepa je. Ja ću je poklopiti i sada idu u frižider. Izvadila sam iz frižidera i ostavila na pola sata da odstoji na sobnoj temperaturi. Sad ću ovde radnu površinu malo posuti sa brašnom. Razvući ću i vadim modlama. Delit ću u dva dela jer će mi biti lakše da razvučem. Evo oni ovako izgledaju. Prva tura je gotova, ima još testa. Izvlačit će se drugi oblici. Rernu sam zagrejala na 150 stepeni i peći će se nekih 10 do 15 minuta. Ovo je odlično i za malu decu da se igraju, da izvlače iz modli, to jest iz kalupa, ove medenjake, posle da šaraju sa glazurom. Evo još jedne kućice. Izvući ću sve do kraja i opet i ova tura ide na pečenje i tako redom dok se sve ne potroši. Svi medenjaci su gotovi. Evo ovoliko ih je izašlo, te količine. Ohladili su se. I sada ću da ih šaram sa royal masom. Ja sam kraljevsku glazuru izvadila iz frižidera. Sada ću vidjeti da li mi je potrebno malo vode da dodam. Ne, neću stavljati vodu. Ovdje sam pripremila ovu jednu kesu, dressing, koju ću staviti u ovu glazuru. Također može da se koristi i ova obična kesica od zamrzivača. Znači da se ovako napuni, utisne se ka ovom jednom kraju, iseče se malo vrh i šara se. A može i kašičicom, može i četkicom, znači apsolutno je svejedno. Evo, zatvorit ću, istisnut ću vazduh i iseći ću vrh.
Ovako izgledaju moji medenjaci. A mi se uskoro vidimo sa nekim novim receptom. Pozdrav!